Ona kaže da bi se pisale pesme, mora da se putuje i traži inspiracija i zaista radi kao što i kaže. Putuje, peva, uživa i objavljuje nove numere. Nakon letnjih festivala ovog jutra kod nas u gostima Marija Mirković, Makica. Dobro jutro, draga moja Makice, kako si, šta radiš? Sem što si nam donela to narandžasto sunce, hajde, tako ćemo. Da, malo nam fali sunca ovih dana. Dobro. Super, odlično. Da li je tačno, gledao sam jedan tvoj intervju, kažeš da se najbolja inspiracija dobija upravo na putovanjima i ukoliko treba da se pišu pesme, mora da se putuje. Znaš što bi moja mama rekla, kao ne smiruješ se nikad, kao ali to mi je deo posla. Uvijek idem, uvijek kao nađem sebi razlog zašto negdje idem i stalno putujem. Dobro, zbog nastupa, bilo je toga ranije mnogo više, ali sada više putujem zbog... Prvo, korona, malo sam se uželjela iskreno, a drugo, stvarno, gde god da odem, nosim jednu malu gitaricu sa sobom i uvek nastane nešto. Ne odvajaš te od gitare? Ne. I sada, bila si početkom juna na CMC festivalu u Vodicama sa numerom Ljubila, ne ljubila, sad ćemo vidjeti spot, to delo je zapravo... Da, ja sam pravo iz spota došla. Pravo iz spota, ja sam onaj crtani lik, ovaj sad, pretpostavljam. Da, ti si mali Miki. Mali Miki, sad kako je velika Makice bilo na CMC festivalu u Vodicama? Pa da, bilo je zabavno. Bilo je zabavno, tamo je dosta opuštena atmosfera, puno izvođača, puno pesama. Leto, more, to je tamo pre nego što krene sezona, pa još nisu tako velike gužve, velike vrućine, ali... Bila je Ana Stanić. Znači, pratili smo raznovrsna ekipa, ali ti nisi bila samo sa jednom pesmom na ovom festivalu. Ti si bila i sa numerom Ovisan, koje je izvela Ivana Kovač, inače jedna od pevačica, bivša pevačica Magazina i ćerka Miše Kovača. Da. To je naš početak saradnje. Zapravo, ta saradnja počela tako što sam prošle godine na Splitskom festivalu došla i rekla, slušaj, ja moram tebi da pišem pesme. Znači, ti bi, kao kažu kod nas, povukla za rukav. Da, rekla, Ivane, ja ću sad da probam tebi da pišem pesme. I onda sam malo tako istraživala, slušala njene pesme koje ima iz perioda Magazina, vamo tamo i ono, desilo se i sad imam par pesama za nju. Ovo je prva koja je snimila. Sad da se vratimo i na ovo Ljubila, ali pišeš ti i pesme. Sad pričali smo mi već o tome i Alka Vujica i Kambi, čuveni, ali ima li trenutak kad napišeš na primjer pesmu za neku drugu i kažeš ma ne mogu ovo da dam nikome, ovo će ipak ja zadržim za sebe. Ispalo je možda i bolje što sam očekivala ili bolje zvuči kada ja otpevam. Pa bila je na primjer za Melodije Jadrana, Vrijeme laži. To je pesma koju sam zapravo radila za nekog drugog. I sa Nenom Ninčevićem sam, on je radio deo teksta. Međutim, kad je pesma bila gotova i kad sam je otpevala, kao... Ne mogu, kao jako prelepa mi je, ne mogu. Sad ćemo da vidimo i upravo to Melodije Jadrana festival koji se, pa to je povratnički, je li tako, festival, on se vraća na Velika vrata, prenosila ga Hrvatska radio televizija. Da. Upravo ovo večer nastupila pod brojem 5, ja nekako se dobro sećam Instagrama. I to je čuveno mesto gde su i prvi put izvedeni neki od danas najvećih hitova. Kakav je osjećaj upravo pevati na tom mestu u Splitu? Sama ta lokacija je pregenijalna. Mislim, onako osjećaš se kao da si na San Remu plus orkestar koji uživo svira i ne znam, ne pojma. Poželio bi svakom da, svako ko se bavi pop muzikom, da živi tu scenu, nevjerojatno je predivan ambijent i to je to, nadam se da ću napisati neku pesmu za sljedeću godinu. E, pa to se, da li zaklecaju u kolena? Juh! Znači, klecaju, pa imam prijatelja koji je menadžer koji je završio glumu. Ja kažem, ne mogu, ako uzem mikrofon, plašim se, šta ako dobijem neku tremu, pa krenem da... Kažem, ništa, oslonac na prednju nogu i na zadnju ruku i nema ništa toga. Ustaću ovdje, ali neće se vidjeti dobro. Kad sam radio kao reporter, naprimjer, kada stojiš ovako, stalno nešto treseš se, klatiš se, ali sad nije znam... E sad da vidiš, to vidiš, kad iskočiš je okej, ali naprimjer, možeš i da, ako se ne vide skroz noge, raskoračiš se, mirna si i molim lepo. Da, tako da sam naučila nove fore. Znaš šta, malo mi je čudno bez gitare, jer... Znaš, navikla sam i onda dosta mlatim rukama. Zapravo sve mislim da je premalo da...
te kao suviše malo toga što ja pokazujem. Tako da. Ali šta se donose festivali? Sve imamo prilike da predstaviš numeru. Šta je, na primjer, ove godine na dva i tekako zapažena festivala Sims u Vodicama i Melodije Jadrana i sabereš utiske kada se vratiš i... I super! A ne znam, mislim da ranije je to imalo mnogo više uticaja zato što su se i festivali više pratili i dobro, danas sa digitalizacijom, bukvalno ti ne treba ništa, izbaciš pesmu i sad, u zavisnosti od toga koliko te ljudi vole i slušaju, tako će pesme i proći, ali definitivno je super, posebno za pop muziku da postoje festivali, jer opet malo druženje sa kolegama, malo te neke lepe scene koje su... dosta velelepne. Primećuješ li publiku koja te sada upoznaje upravo kao Mariju Mirković, nezavisno od Frajle, da se pojavili neki ljudi koji možda nisu ni pratili, ni slušali Frajle, ali sada tebe upoznaju kao tebe? Pa ima toga, da. Mislim, postoje. Postoje, tu su. Ima naravno i publika koja me slušala u Frajlama i naravno ima njih koji su me slušali u Frajlama, a naprimjer ne znaju danas da sam ja bila u Frajlama. To je isto zabavno. Ima i toga? Da. Kao, jo, kao, što nisi rekla? Kao, okej. Ljudi provela tamo 10, 12 godina, 13. Kao, skratila si kosu ili ne znam. Ja kažem, dobro je. Dobro, definitivno malo su drugačije pesme. Sve možda ljubila, ne ljubila. To je malo na tragu onoga što sam pisala. Sad sam htio da te ispravim kao političara kad dođu... Malo kao, ajde, malo da, ajde, kao, kome znao da malo zna. Je li namerno, malo praviš otklon od te muzike da bi to negdje izgradila svoj stil ili sada radiš ono što nisi mogla da radiš slobodno kad si u grupi? Pa recimo da, ne znam, svaki period je bio neki za neku vrstu pesme, neku vrstu stvaranja. Mislim da sam taj period prošla, prevazišla i da sam sad više u ono pop muzici. Ljubila, ne ljubila, sam zapravo snimila. Da, zato što sam shvatila da su mi sve pesme balade, da će album biti onako poludepresivan i da mislim da to baš nije u redu, da bi trebalo nešto malo brže. Treba i litar vina uz album, onda to nešto. Treba jedna ovakva pesma i jedno narandžasto odelo. Sada, da li je tačno da ti je sada Zagreb zapravo ta neka glavna adresa, upravo i zbog svih ovih saradnji sa brojnim muzičarima? Pa jeste, više mi je Zagreb nego Novi Sad. Mislim, Novi Sad, Beograd, Zagreb, svuda mi je negde baza, ali Zagreb mi je najviše. To mi je bio u periodu dok sam bila u Frajlama. Mi smo puno tamo nastupale. Ja sam samo nastavila da malo više provodim vremena u Zagrebu. Prijam i taj Zagreb zato što je kombinacija Novog Sada i Beograda. I onda mi je taman je dovoljno mali, a dovoljno velik i što se tiče posla, nekako mi je to centar za tamo pop muzike. Da, i sve je negdje na 2-3 sata zapravo. To, na primjer, da. To je, na primjer, jako lepo. Ako si željen more, eto ti, za 2 sata si na plaži. Za 2 sata si na plaži. Gde ćeš ti biti, draga Makice, u narednim mesecima? Kakav je plan? Na plažama si, Boga mi, bila. Ko te prati na Instagramu, vidi se da ti... Marija Mirković, It's Official. It's Official. Marija Mirković, It's Official profil Makicina na Instagramu. Mora ti ne manjka. Ali kakvi su planovi za naredne nedelje? Jako mora zbog vitamina D jednostavno. I ovaj kraj mislim o zdravlju na prvom mjestu. Ima vitamina D i negdje na selu. Do sunca, nije do mora. Nemam nikog na selu. Planovi su, pa ništa, još malo još putovanja, malo odmore i onda avgust je za završavanje albuma, koji je već skoro, ja da sam i gotov. I u septembru... Mislim da će 20. septembra, 21. tako nešto, da će izaći album, odnosno onaj dupli album. I onda se mi gledamo 22. ili 23. Naprimjer, da. Biće neka lepa promocija, to će već da... To već na vreme. Pošto je zvanišan poziv sa srcima, sve. Sa svim. Da li će biti narandžasta boja, dress code? Pa nije ti loša ideja. Eto. Kako je sad za film, Barbie, svi su rozni, tako kao ko dođe na moju promociju, kao nešto narandžasto. Nešto narandžasto ponese. Hvala ti najlepše, Makice, što si bila moja gošća ovog jutra. Slušamo mi i Ljubila, ne Ljubila, ali slušamo mi Boga mi i Vrijeme laži. Slušajte, uživaj. Kako, It's Official? Marija Mirković, It's Official. Mada može, ako se ukuca samo Makice, isto će da izađe moj profil. Znači, ili Makice, ili Marija Mirković, It's Official na Instagramu.